Macani zeć. Thank you.
Ne, mi svaka čast, hvala vam svemu. Pamet! Ja, ovo je to što je malo da se
kuće stolica pod dedom. Kuće stolica pod dedom. Evo Hana napokon ja doći po... Hvala, hvala, hvala. Jaraniko, hajde na gol! Jesi Čobić, Johana, utiš u treći krugu da će doći u ovom. Ne. Beži, vrete, vola. Koga ćemo gurni dole? Ajmo do Ljube! Sad ću udara, vrlo, vi budi. Anti je sigurno. Još tri borbe ostale u ovom krugu. Krv će mi govoriti. Ko se vide, hajde. Koga će? Posle ove borbe ide Macan od Karla Stjepića i Zeć od Džene Lopu. Onaj Macan, jel je on je? Jest, Macan, dobar Macan. Jeste, živim, zadnji krug. Nek nas Hana ne miješa, ostali miješaj. Ja, ja, nek tebe Hana ne miješa, samo to je tebi. Eto, Sokole, čuo se. Sarzo Rusija, evo. Ne da mi Hamo Ljubomora. Nisam Hana, Bogem. Oba dobra! Oba dobra! Oba dobra! Jeba će ovoga, što je uvijek, Marasiđana. Karo. Ja kažem, Hamo, daj da ja snimam live, kaj ne dam. Ne dam zbog Hani. Nema, odmah ti je moj nalad, nema. Vidjet ću da si skorčio. Jesam, ajde. Aha, na ti si, car. Carica. Mislim, Hana, da si jedina koja je tako napisala nešto i rekla. Ljudi to po glasu osjetili.
Pobjedio Tazno, Rusija je izgubio. Znači još jednom, Tarzo pobjedio, Rusija je izgubio, Rusija se nije htio upatiti i to je to. Pa ne može se ti, Hano, nije imati nikako. Znači ja to, Hana, ja se kuk, eto. Dogovoren. Hvala borba. Hvala Sokole. Ovo je druga borba. Samire, gledaš li ti uopšte onaj, kak se zove, koridu? Jeste, bol, bol. I dalje bode, i dalje u areni. Jes boj, dalje bode. Jes boj i trenutno bode. Dogovoreno, Mahire. Mahire, limuzina, ja, kum, samo čekaj jednom da ga čapi, čim ga je čapio tu ne ide. Samo jednom ga udari. Marko, se pusti da udari. Navik nije nikad rekao jer se uključio, niti će uključiti. Tako je, Marko. Sada ćemo na sastanak. Ajmo golube! Ajmo golube!